Tamara, od kad si sad u braku, je se nešto promenilo? Ništa. Osim što malo ipak smernije živiš, čini mi se. Da. Pa od početka naše veze ja smernije živim, ali od kako sam u braku, neke stvari mi se zameraju. Kao to se ne radi u braku. Kad kažem bračne dužnosti, ne mislim samo na seks, nego generalno na te stvari koje na Balkanu treba da radi žena. Kao ti si mi žena. Ja kažem, što bi ja sad to uradila? On kaže, pa ti si mi žena. Tako da ranije to nije mogo da mi kaže. Eto, to se promenilo. Dobro, a stižeš još nečim da se baviš, naravno, osim bebici? Pa stižem, ja se bavim sobom cijel život. I uspešno. A i sad imamo neke nove projekte koji ti samo znaš, uvek ne možemo da realizujemo, zato što sam ja malo neozbiljna, ali eto, uloga majke je sasvim dovoljna uloga i eto, još se bavim na to još i sobom, tako da previše obaveza.